Ovogodišnje Obrenovačko leto donosi niz zanimljivih sadržaja za sve naše sugrađane, one starije, ali i mlađe. Nakon godinu dana pauze zbog epidemije koronavirusa, Komisije za kulturu i veće gradske opštine Obrenovac organizuju manifestaciju od značaja za Obrenovac. Mi smo spremni ušli u čitav ovaj posao organizacije, već dva meseca odbor za organizaciju manifestacije izuzetno radi, komisija radi, veće je prihvatilo sve naše predloge, programe, troškovnik čitave ove manifestacije i pokušat ćemo da vratimo kulturu u sve delove naše grada, sve delove naše opštine, na više različitih mesta ćemo imati različite programe i pokušat ćemo da vratimo publiku, da im nadoknadimo ono što su izgubili u poslednjih godinu dana. Program je bogat, ističu organizatori i napominju da će publika moći da pogleda veliki broj pozorišnih predstava i prati koncerte. Program će se održavati na nekoliko lokacija. Otvaranje Obrenovačkog leta biće na novoj sceni u prolazu Obrenovačke banje u centru grada. Taj objekat izgleda velelepno, u donjem delu objekta ulazi iz ulice Majora Tepavca, postoji jedan divan prostor alternativni na kome se mogu dešavati monodrame, poetske večeri i otvaranje Obrenovačkog leta biće baš posvećeno i otvaranju ove nove i radu nove Obrenovačke banje. To je petak 2. jula sa početkom u 20 časova premijernim izvođenjem monodrame Knez Miloš Obrenović Milovana Vitezovića, koju je naš sugrađanin i naš saradnik Obrenovačkog pozorišta, glumac prvak pozorišta na Terazijama Aleksandar Dunić, dobio ekskluzivno i koje je podario Obrenovcu i on će to izvesti na prostor Obrenovačke banje, a kasnije za sve naše goste koji budu došli na otvaranje jedno iznenađenje sa starom Obrenovačkom gradskom i starogradskom muzikom. U biblioteci Vlada Ksentijević biće organizovani dečiji programi, književne i muzičke večeri. Biće u pozorištu, u Obrenovačkom pozorištu predpremijere dve predstave koje pripremaju za ovu jesen, ali će predpremijeru igrati u Obrenovačkom letu. Zatim biće tu i veče posvećeno našem književniku Miladinu Tošiću, koji je dobio veliko priznanje Pavelju kapetan Miša Nestasijević za celokupan rad. To još nismo dogovorili termine. Dva koncerta, jedan ispred SKC našeg Doma kulture kod Platana plus Night Band i 27. augusta koncert grupe Holesterol na bazenima. Iz programa organizatori izdvajaju i koncert hora Obrenovačke devojke, etno grupe Đurđe i orkestra Centra za očuvanje tradicije i kulture TENT, koji je zakazan za 20. jul, a bit će izveden u parku ispred opštine. Ja ne bih navodio sve programe, mi ćemo ih najavljivati svake nedelje, obaveštavat ćemo od vremenu početka i mislim da ćemo i ove godine preko 20 programa uspeti da realizujemo i da ćemo kvalitetom uspeti da zainteresujemo sve Obrenovčane i pobudimo interesovanje u kulturu svakoga od onog najmanjeg do najstarijeg našeg sugrađanina. Obrenovačko leto završava se 30. avgusta koncertom hora Joakim i Ana u dvorištu biblioteke.